oci presah posluša, pozna po pevku tu staru. On veli, kak je slatko imati rad, kaj ni smeti, onda sred rožah na valu, zaspak, umreti, umreti. Aleluja, aleluja. Lepa naša savica, savica, onda čaj mi ladica, ladica, još najvažnije od svega, da nas se ne zaboravlja. Svi vi dali ste svoj obol u životu, svojim obiteljima, svojoj zajednici i sada kada je došlo vrijeme da malo odmorite od posla i od rada, ovdje smo mi, ovdje naš grad, naš gradonačelnik koji pokazuje da vas nikada nećemo zaboraviti. Želim vam svima sve najbolje, sretan Uskrs i zahvaliti još jednom našem gradu na prigodnim poklonima i na tome što nas ne zaboravlja. Te trenutku s nama je naša obitelj. Malo pomoći se bila više. Te trenutku s nama je naša obitelj.